pokušavamo na razne načine. Evo, obavešten sam od direktora da je u toku bila jedna poseta projektantske kuće, jer smo raspisali tender za projektovanje u iznosu od 5 milijana dinara za bolnicu, koju će finansirati Kancelarija za javno ulaganja. Projekat se odnosi na energetsku sanaciju celog ovog objekta, na zamenu stolarije, rešavanje krova i na promenu toplotnog izvora energije, tako direktor. Obećavam i njemu sam to preneo da ćemo u narednom periodu izdvojiti još značajna sredstva koja su potrebna za izradu kompletne projektne dokumentacije za unutrašnje radove, ali takođe sam uveren da će izrada ove projektne dokumentacije koju očekujemo do kraja ove godine omogućiti da se raspiše jedna lepa javna nabavka u više milionskom iznosu. Neke projekcije su da će biti omogućeno da se raspiše javna nabavka za nekih 300-400 miliona dinara. Dakle, zahtevne su operacije u toku promena kompletne stolarije, da ponovim, energetsko saniranje objekta, stavljanje u funkciju petog sprata koji bi trebao da se konačno adaptira i stavi u novu funkciju, itd. itd. Sve ovo govorim zbog toga da bi ljudi u čitavom regionu, ne samo u Pirotu, imali poverenje u zdravstvenu zaštitu u Pirotu i imali i videli da na svakom koraku poboljšavamo funkcionisanje zdravstva u Pirotu.